se radi, više nećeš ništa da radiš. Hoću pa da kad budu izašli odavde, odmah će dodu da dobiju boleštinu najveću, prve klase. Ajde, bre. Ti si Zorana za svoje zdravstvo. Toliko ću kako sam. Ostavi red za sobom, voliš i opereš sud, jebem u mati. Za svoj moral, da. Majčin moral treba. Za majčin moral što je žena zavolila da opere šerku. Sramoto jedna, bre. Pa popuši mi kurac. Pa to je toliko, to je...